igrati njega i ovo. Samo da počnemo. Moja sestra će gledati pošto je mala, ne ume ništa da igra. A tu sam ja, koji je A tu je... Sad ćemo se zvati... Čima? Ne postoji. Joj, stoji. I krećemo da igramo. Što li ovako laguje? To je zato što se snima. Dobro, izvini. Ne mogu, laguje neko. Sve ne moram biti da nešto snima. Kako mi smeta ovo kad mi baguje? Izvinite, moja sestra je malo dosadna, ali izvinite. Inače, mnogo mi se sviđa ova igrica, po meni je najbolja igrica na netu. Evo ga satanist. Ko lijepavi voz, ne znam što mu piše. Dođi, a dođi. Ne mogu spaviti, šta bi mogu da bi spaviti, ne znam. Mislim da bih mogao. Joj. Pojedeš te. Jako su me pojeli. Kako baguje, izvinite što baguje, ali ne znam šta mu je. Nisam je video. Daj da promenim moje ime, ajde.
zabavite kugle. Ovdje će baš teško da uđemo u prvi 10, ali probat ćemo nekako. Mama, gdje su se krene? Šta je to? To? Crtić. Crtić, evo. Šta ćemo da damo ja? Nemaju prostor. Beži. Jel voliš? Ne. Budite 5. Imamo 5 minuta. Sad 6. A kad bude bilo 10, onda će samo automatski da se ustavi. Evo ja ti. Evo ti. Kako znamo koji? Uzmi ja ti. Još 5 minuta pa ćemo da Ima da platite, deco. izađe, da završimo klip. Inače, ako vam se svidi ovaj klip, postavite u komentarje. Like. Da se lajkuje video. Agari je super ekstremna igrica. Samo ne znam što nam baguje sada. Hujice. Tako. Dole, prema ispred. Čekaj. Kako smo ga zeznuli, on je bio ispalio, mi smo ispred. I sada je bez veze ispalio, sada će lakše da ga pojedu. Pojedi ga, prava majstor je. Isuse Bože. Ništa, moramo probamo opet. Kako me lijepo to ide. Baš malo. Srna! Zovi Bijeljka, Srna! Srna! Veljko, dođi vamo, Veljko! Znači dođe moj brat da mi kaže nešto oko igrice jedne. I to bi bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Ćao! Ćao!